Ćeš ja da snimam? Evo. Gdje je to? Kada Kad stižemo? A? Kad stižemo? Malo još. Neki su ovdje došli. A i oni će tu negdje idu na seču nešto će. Još idemo. Još. Možda da prođemo te kući. Lele, viš kakva je mećava? Da. Ali to ne duva vetar, a kad bi duva vetar, mi možda iziđemo iz toga. Ne da. Nego sneg pa. A za koliko smo stigli? Pa evo, Za 2-3 minuta. odmah tu na više ove kuće tu. Da. Sad ćemo, čim Za prođemo. 2-3 minuta stižemo. Pa da.